I pozdrav ljudi, dobrodošli u današnju novu recenziju, to jest novi klip, novi video, update periferije u pitanju, Rampage, Phonix, Professional Gaming Mouse. Naime, pošto imamo već u setupu gaming Rampage tastaturu koju sam radio recenziju i na kraju na nju svakako imate na kanalu, možete pogledati video, režio sam sebe počastim jednim kvalitetnim profesionalnim gaming mouse-om sa jako lepom cenom, znači koja je bila, tako da otpakovat ćemo ga, vidjeti znači, šta nam on donosi, šta dobijemo u pakovanju, samo da dobijemo miš. Ali uglavnom, Phonix Professional Gaming Mouse, 4800 DPI, Game Sensitive Sensor Technology, aplikacije preko koje podešavljate i svetlinu i boje i sve ostalo, RGB, to odmah da se ne zaboravi, softver koji znači dolazi uz njega. Dalje, šta imamo interesantno, pogledat ćemo nakon intro. I evo nas kod samog miša, moram pohvaliti znači pakovanje, samo da ga otpakujemo. I, opa, inače ovaj poklopčić ili ajde kažemo sunđer ide preko ovoga, kutija kvalitetnog znači kartona. Lepo pakovanje, mogu reći. Vadimo miš. SMXR22, znači oznake. Uputstvo za samu aplikaciju, znači koju skidate sa rampage.com, tako da ima tu dosta nekih podešavanja, njega ćemo vratiti u kutiju, tako da prekvalitetno, odlično odrađeno. Raspakujemo miš. Miš smo raspakovali. Dakle, zaštita za USB, to skidamo. USB konektor, logo Rampage, pleten kabel, jako pohvalno, crne boje, dužine nekih 1,80 m, miš jako težak, prekvalitetni tasteri, tako da stvarno onako na prvi pogled miš deluje jako lepo, kvalitetno. Znači ovdje imamo 7 tastera, 2 sa strane, ovdje za štelovanje RGB-a i DPI-a, levi desni taster i scroll, tako da jako lepo. Logo Rampage znak koji svetli, sa strane ledovi koji svetli uzduš, probat ćemo na samom znači, računaru, tako da kao što vidite jako, jako lepo izgleda. Instant senzor 725, rezolucija 4800 dpi, znači rezolucija se šteluje 800, 1200, 1600, 2400, 3200, 4800. 10 miliona klikova je, znači procijenili su da kao traje, 16 miliona boja, znači imate 4 profila da memorišete što se tiče same aplikacije. 155 grama je težak miš, 1000 Hz, USB 2.0, malo šteta što nije 3.0, tako da prekvalitetno, 1.8 metara kao što smo rekli kabel, tako da ne preostane ništa drugo nego da ovako lep miš probamo na računaru. Miš je povezan kao što vidite, jako lepo deluje sa svih strana, znači svetli, prelep miš i ono što je najbitnije, znači jako se lepo drži u ruci, pogotovo ovaj palac ovde, vidim, nadam se da vidite, znači jako lepo uleže ovde i dva prsta znači ovde naležu, tako da poprilično brzo, znači instant reaguje. Pre toga sam imao Red Dragon Nemeleon dvojku, tako da s ovim, iako je Nemeleon bio 7200 DPI, čini mi se da je ovaj dosta, dosta precizniji od njega. Tako da idemo da skinemo softver za njega. I ljudi moji, evo, instalirali smo aplikaciju, nju možete naći na rampage.com.tr jer je turska proizvođač Rampage-a. Kao što je aplikacija vrlo jednostavnog tipa, nekih 16 MB nije puno strašno, možete da ga programirate ovdje, da li ćete, znači za game, za office, za slično,
da ga refreshujete, da svako dugme dodelite određeni taster šta hoćete naravno da radi. Takođe podrška i za Mac settings i ima advanced settings ako hoćete da kombinujete, znači što se tiče LE tehnologije i sličnih stvari. Tako da aplikacija je vrlo jednostavna za rad, kada završite kliknete apply, zatvorite i to je to aplikacija na engleskom jeziku, tako da je vrlo mala, vrlo jednostavna. Što se tiče samog miša, možete da menjate i određenim tasterima boju, znači jednostavno plus i broj 3 stisnete i on znači menja to neko pozadinsko svetlo, kao što vidite logo jako lepo svetli, nakon instalacije aplikacije počeo onda svetli, miš se jako lepo drži, znači ja se lepo okazu, znači u poređenju sa što se kaže starijom sestrom, odnosno tastaturom, tako da se to jako lepo uklopilo. Miš je stvarno dovoljno težak, 150 grama i stvarno osjećate znači, u ruci miš, tako da znači, ne može lako da vam se desi da skrenete s puta sem, znači trebate da upotrebite određeni deo snage da pomerite. Programilni tasteri su znači gore, logo znak smo već spomenuli, tasteri sa strane, znači 6 tastera je u pitanju plus scroll, odnosno točkić. Cena miša, znači negde oko 20 eura, stvarno smešna cena za ovakav uređaj, tako da to bi u principu bilo to što se tiče ove neke kraće recenzije. Rampage zaista pravi kvalitetne proizvode, miš izgleda jako kvalitetno, napred ovde neka, ajde da kažemo, plastika sa nekim, ajde da kažemo, brušena plastika, dok je sa strane ova sjajna. E sada, ono što možda, kažem vam, nema je USB 3.0, što nije neka pohvala, no dobro, miš jako lepo radi i što ovde s ove strane malo ostaju otisci, ali dobro, bože moj. Tako da miš jako lepo radi, pritom da vam kažem da se nijednog trenutka nisam pokajao za ovako nešto, na ovim gornjim tasterima menjati DPI, tako da forward i back, levo desno, znači ono, to je klasičan miš, tako da se jako uklopio u ceo ovaj setup koju smo inače snimili. I ljudi, eto, završili smo jednu kraću recenziju, opet da pohvalim, znači, pakovanje uvek u čvrstoj kutiji i kod Rampage-a, znači, tu nema greške. U samom setupu ste videli da postoje i slušalice koje su isto od Rampage-a, tako da u zadnje vreme preferiram periferije Rampage-a, jako sam zadovoljan sa njima, tastatura prekvalitetna, preudobna, miš preudoban. Pritom je jako veliki, cijela šaka stane i tačno znate da ja dosta je precizan i jako lepo radi. Takođe, RGB jako lepo svetli, dobio je, znači, bukvalno tu notu dobije da kada vam je ugašeno svetlo, tačno znate o čemu se radi. 20 eura cena u Gigatronu, stvarno je smejurija za ovaj miš, za ovaj kvalitet. Naravno, uvek postoji bolje, uvek postoji jače, počeo od skupljeg Rampage-a i Sharka, Razera, HP-a i tako dalje, no za ovu cenu upotpuniti ovaj kompletan setup sa Rampage slušalicama, Rampage sa staturom, Rampage mišem, mislim da je vrhunske periferije za nepunih 100 eura, znači kad pričamo o kompletnoj ceni. Tako da to je to, ljudi, za ovu recenziju, ako vam se svidjelo, opalite like, naravno, ko nije, nek se subscribe-uje na kanal, malo subscribera nam fali, znači do 2000 pratioca, kada nas očekuje veliki giveaway. Zato nemojte da zaboravite da stisnete dugmence prati ili ti subscribe, naravno, zapratite me na Instagramu, Paunić, donja crta vlog, do it yourself, tu ćemo malo postati aktivniji, tako da će sva dešavanja i obaveštenja vezana za kanal biti tu, a mi, kao i uvek, se vidimo u nekoj narednoj priči. Ćao!